udruženja građana protiv nepoštene komasacije, koji smo teško oštećeni ovom nepoštenom komasacijom, došli smo da kažemo da postojimo i da se protivimo ovoj nepravednoj i nepoštenoj podeli. U proteklih zadnjih meseci kontaktirali smo sa mnogim ljudima, pravnicima, advokatima, novinarima, veštacima raznih struka i svi se slažu u tome da smo mi u pravu, da smo oštećeni. Jedino se nad nama vrši politički pritisak da budemo žrtve, jer se radi o nekom višem društvenom interesu koga mi nismo svesni. Mi smo duboko svesni da se u ovom trenutku, u ovom vremenu nad nama vrši pritisak da bi se neki lični interesi zadovoljili. Zadovoljili bi se interesi prijatelja i prijateljevih prijatelja i kumova i kumovih kumova, jer takva je stvar da opravdanje je da u komasaciji ne mogu svi da budu zadovoljni. Po saznanjima našim, a ima ih preko 50 tih privilegovanih, svi oni dobijaju mnogo bolje nego što su uneli. Mi smo imali pre komasacije mnogo bolje položaje i mnogo bolju zemlju pre nego što smo ušli u komasaciju, tako da je bespredmetno priča o efektima. Efekti su poražavajući, jedino mi smo bili u prilici da pokažemo novinarima i javnosti kako je stanje na terenu. Na terenu postoji ogroman broj parcela koje su neobrađene, zarasle u korov, jer se ne mogu ni obrađivati. Ljudi su, zbog toga što su onemogućeni, digli ruke od svega. Pre komasacije u tom komasacionom ataru bilo je u vrh glave hektar do hektar i pol neobrađenih površina. Obično su ljudi bili ili van teritorije Pirota ili su jednostavno digli ruke, nemaju traktore. Danas je blizu, da ne recitiram, ali blizu 20 hektara neobrađeno. To je gubitak ne samo za nas, naše prihode, prihode opštinske, prihode Republike Srbije, gubitak jer je nenadoknadiv za ovu godinu. Radi se o svesnom pritisku komisije i nekih političara, političkih moćnika iz lokalne administracije da se finansijski unište pojedinci. Jer jednu godinu trpi štetu drugu, izvrši se pritisak, a ljudi ne mogu večito da gledaju i onda se sama prinuda daj da pristanem, bolje nešto da mi se rodi nego li bez ičega da ostane. Na sva naša pitanja mi ne dobijamo nikakav odgovor, jednostavno mi smo nepoželjne osobe i u samoj zgradi opštine i kod komisije za komasaciju. A ovim putem postavljamo pitanja o uspešnosti. Kad je toliko uspešna, što ne proslavljaju radnu pobedu? Zašto se posle toliko godina ne daju rešenja o privremenoj nadeli? Jer tek sa rešenjima o privremenoj nadeli mi možemo da nastupamo na sudu, da branimo svoja prava.